Zdravo svima. Malo čas sam snimila jedan... Vidite vi ovog stvora. Malo čas sam snimila jedan video koji je upravo ovaj sad koji vam snimam opet. Međutim, zbog nedovoljno memorije nije se snimio i ja sam apsolutno poludela, ali probat ću da sve ono što sam rekla, a stvarno sam neke stvari lepo rekla, podelim sa vama u ovom videu opet. Inače, tema se tiče mojih 10 beauty pravila ili mojih 10 beauty zapovesti. Ono što je jako bitan razlog zašto sam poželjela ovo da vam snimim jeste činjenica da sve što ja delim sa vama je na ovaj ili onaj način neko moje beauty pravilo, jer ja delim sa vama ono što zaista i sama radim i prosto sam pomislila da bi bilo interesantno da 10 najistaknutijih i najvažnijih za mene objedinim u ovom videu. Nešto slično, a malo različita pravila, postoji na mom sajtu lepasvakidan.rs. Ja ću vam, ako ne zaboravim do kraja ovog videa, linkovati o čemu se radi. Na samom početku da kažem, pošto me puno vas pitalo, lak na noktima je gel. Nakit koji imam je star i ne može se pronaći, tako da ništa ne vredi da vam kažem odakle je i šta je, ali ovaj karmin za koji ste me svi pitali iz videa o mršavljenju i dijeti je L'Oreal Dazzle i 202 je nijansa. Ovo je sjaj, jako je postojan, jako je lep, može da bude mnogo gušća boja, ali ga ja nanosim u tankom sloju. Što se tiče pravila, neću puno dužiti. Prvo moje pravilo, definitivno najistaknutije i vidi se u svakom od videa, je nega pre svega, odnosno osnove pre ukrasa. Kada to kažem, mislim da je žena koja ima negovanu kožu, kosu, nokte i zube, žena koja je lepa, bez obzira šta obuče, bez obzira koliko se malo ili nimalo ne našminka. Takođe, razlog zašto kažem nega pre svega jeste ukoliko bazirate svoje samopouzdanje i dobar osjećaj na onome što dodate na sebe. Onog trenutka kada to skinete, ako je to šminka ili garderoba, vi se nećete osjećati toliko lepo. Nasuprot tome, ukoliko svoje samopouzdanje i dobar osjećaj u svom telu bazirate na osnovama koje su tu uvek sa vama, čak i kad se skinete da se istuširate ili operete kosu, vi ćete se osjećati u svakom trenutku dobro, a ja zaista verujem da je lepota u tome da se osjećamo u svakom trenutku dobro u svojoj koži. Takođe, ja sam recimo osoba koju češće možete videti bez šminke, ali nego bez urađenog pedikira ili sa neželjenim nekim dlačicama, gotovo je nemoguće. Tako da za mene su te osnove izuzetno bitne da ja i kada sam u pidžami se osjećam lepo u sopstvenoj koži. Drugo pravilo je nešto što se ističe takođe kroz sve moje videe, a to je fokus na pozitivno. Mnogo često smo skloni da sebe gledamo kritički, odnosno ja znam mnogo devojaka i žena koje sebe gledaju kritički, ali verujem da svako od nas ima dovoljno lepih stvari na sebi, u sebi, kod sebe, u svojim znanjima, u svojim veštinama, da je zaista potrebno da se fokusiramo na pozitivno. Generalno mislim da u životu kada se fokusiramo na pozitivne stvari, na ono što su naše jake strane, da smo mnogo samopouzdaniji, srećniji i zadovoljniji, da mnogo više možemo da pružimo i da na kraju nekako zbog tog dobrog osjećaja i energije kojom se nosimo, čak i one koje su negativne, ili postanu manje primetne ili ih vremenom promenimo. Kada kažem fokus na pozitivno, mislim na to da pogledate sebe zaista objektivno, vidite koje su vam lepe stvari na vama, da se na njih fokusirate i da njih ističete. Radije nego da se upinjete da kamuflirate ono što ne valja. Zato što, zamislite kada vam matematika ne bi išla, a vi umesto da iskoristite činjenicu da ste odličan javni govornik, da ste neverovatan komunikator, da vas ljudi vole i da imate neverovatnu empatiju prema njima, da prosto znate da ste kreativac u duši, a vi sednete i upinjete se da učite matematiku jer baš vam matematika ne ide. Rizikovali biste da nikad ne budete ispunjeni, da ne budete uspešni u karijeri, a ja zaista verujem da je taj deo bez veze, tako da fokusirajte se na pozitivno iznutra, iz polja i uvek delujte iz svojih ključnih prednosti. Treća stvar je uspostavljanje jednostavnih rituala. Kada pričamo o ritualima, mislim jutarnjih rituala, večernjih rituala, rituala make-upa. Ja ću vam definitivno snimiti te videe jer mi je mnogo vas pisalo da biste volili da vidite takav tip videa kod mene, ali ono što je bitno jeste da ti rituali zaista budu jednostavni.
i da možete da ih se pridržavate svake večeri, odnosno svakog dana. Kada su moji rituali u pitanju, kod mene je uveče to uvek jedan te isti ritual, a to je da svako veče brijačem pređem preko svih delova gde ne želim da imam neželjene dlačice, da se okupam, da ukoliko je potrebno operem kosu, sredim nokte, da se namažem, legnem u krevet, da ujutru kada ustanem umijem se, operem zube, stavim jednostavnu kremu za hidrataciju, ne 452 teglice, ali jednostavno jednu kremu u kočiju, jednu kremu na čitavo lice i da imam najjednostavniji make-up za svaki dan, onda kada nemam vremena. Ako imate jednostavan ritual za veče, jutro i šminku, vi ćete uvek moći da ga ispratite i uvek ćete moći da budete doterani, nasuprot onome da budete doterani samo kad zaista imate vremena da se posvetite sebi. Zatim, 4. pravilo je korišćenje moderne pomoći. Kad kažem moderne pomoći, mislim gel na noktima, mislim suvo pranje, sprej za suvo pranje kose, dakle šta god daje, i ne samo moderne pomoći, nego i pomoći sa strane. Ukoliko vam štedi vreme da jednom nedeljno idete kod frizera na feniranje, ukoliko vam štedi vreme da imate ovaj gel lak na noktima kao što ga ja trenutno imam, jer sada nemam kada mažem nokte toliko redovno, uradite to, jer ćete za taj novac koji budete dali za tako neku stvar, mnogo vremena sebi uštediti da ga investirate na pametnije stvari i istovremeno uvek ćete biti doterane, bar u tom segmentu koji uradite. Šampon za suvo pranje kose je jedna od najboljih izmišljotina ovog modernog doba, odnosno izumane izmišljotina. Znači, bezvezna greška. Kosa kao ukras, kao 5. pravilo. Ja sam to pravilo potpuno zanemarivala godinama u svom životu. Zapravo tek pre godinu i nešto dana sam počela da shvatam koliko kosa može biti ukras. Od tada nijednom sebi nisam dozvolila da izađem iz kuće nedoterane kose. Nije bitno da li je ona isfenirana kako su me pre neki dan isfenirali u frizerskom salonu, pa je održavam tako što malkice špricem šampon za suvo pranje kose. Nije bitno da li je sami stilizujete metodom na traku, viklerima, figarom, nije važno, ili ukoliko nemate vremena za to i ne želite da dajete novac za frizera, je prosto operete, uvijete u pletenicu ili neki messy ban. Ono što je ključno jeste da ne pustite da kosa samo visi, osim ako imate savršenu kosu prirodno, jer kada je kosa na neki način stilizovana, čitav vaš izgled deluje doteranije. Čak i ukoliko ste u najobičnijoj haljini sa jako malo šminke. Zatim, parfem uvek. I to je moje pravilo definitivno čitavog života. Ja, bez obzira da li negde idem ili ne idem nigde, čak i kada se uveče okupam i idem tek u krevet, špricnem jednom samo parfem, tek toliko da ga osetim i da se osetim lepo. Zbog čega je ovo meni pravilo? Zato što negde parfem povezujemo sa onim finalnim momentom spremanja, onaj šlag na tortu kad se naprskamo parfemom i sve je gotovo i momentalno nas učini da se osjećamo elegantnije, doteranije, lepše. U isto vreme veliki broj žena parfem koristi za posebne situacije ili ima 2 različita parfema za posebno, za ne posebno. Moj savjet je nemojte to raditi, svaki dan je poseban i negde korišćenje parfema uvek i svuda, bez obzira kako ste obučeni gde idete, za mene je jednako svaki dan je poseban. Tako da, parfem koji ja čitavog života koristim je Chanel Chance ili Chance. Ovo je najtužniji beauty moment kod mene kada mi nestane ovaj parfem, jer ja njega toliko volim godinama već, bukvalno preko decenije od kada je izašao, ne mogu zamisliti da koristim redovno neki drugi, iako s vremena na vreme imam različite parfeme koji su mi parfemi za u pokretu, trenutno jedan takav Oriflame Divine Idol koji mi stoji u kolima i u situacijama kada, na primer, idem iz teretane ili, mislim, ovo zvuči kao da vežbam svaki dan u trenucima kada vežbam, ili kada mi čitav dan prosto prođe miris mog parfema ako sam baš čitavog dana odsutna, ja špricnem malkice u kolima i opet se osetim kao da sam se tek doterala. Ne čuvajte ništa za posebne prilike, zaista je svaki dan posebna prilika, a parfem je dobar podsjetnik na to. Zatim, često su me devojke pitali, to je 7. pravilo, dobar veš, odnosno veš za samopouzdanje. Devojke su me pitale kako se osjećati dobro u svojoj koži, čak i ako imate koji kilogram viška, ukoliko niste idealne građe, ukoliko niste savršeno zadovoljni sobom i tako dalje. Mislim da ukoliko ste prvo pravilo, nega pre svega, ispoštovali i ukoliko imate negovanu, mekanu kožu, ukoliko ste se oslobodili svih neželjenih dlačica, čak i ako nemate savršenu građu, čak i ako imate par kilograma viška ili manjka, nije bitno, ukoliko imate lep veš, vi se osjećate doterano, čak i ako preko njega nosite najobičniju trenerku. Nekada su bake znale da govore, jao, moraš da imaš lep veš tako te udari autobus. Ja sam tada uvek razmišljala, ako bi me udario autobus, najmanje bi me brinulo kakav mi je veš,
ali definitivno ukoliko sam u gradu i želim da odem u Zaru da nešto probam, volim kad imam lep veš koji se ne useca, koji je u kombinaciji jedan s drugim, prosto čini me se osjećam doterano, čak i kada nisam savršeno doterana, a to dodatno daje samopouzdanje. Zatim 8. pravilo je 1 dan za negu, posebne tretmane i rituale, ne zato što će to dramatično uticati na vašu lepotu, nego zato što je to vaš trenutak za vas. Naravno, to može da traje pola sata ukoliko imate malu bebu, 5 poslova, 1000 obaveza, može da traje 3 sata ako imate puno vremena, može da bude koncipirano da sami radite nešto za sebe ili da radite sami i da odete negde, ali ono što je bitno jeste da se jednom nedeljno zaista posvetite sebi, kažem ili samostalno ili profesionalno. Ja volim jednom nedeljno da to uradim samostalno, da uradim peeling, da onako se dodatno onako debelo, fino namažem, hidriram čitavu kožu, da stavim masku na kosu i da to veče, to je uglavnom nedelja veče, odem na limfnu drenažu. To je moj ritual, moje vreme za mene koje mi ne oduzme više od 2 sata, ali učini da cela nedelja počne daleko lepše i sa mnogo više energije, tako da ja sam pričala o tome u nedeljnim ritualima nege, ali isprobajte, to zaista radi. I taj moment, pogotovo ukoliko je nedelja, kada imate svež start nedelje, je nešto što zaista menja i utiče na dobar osjećaj u svojoj koži. Zatim, kao 9. pravilo, garderoba koja vam pristaje i to je jedno od pravila kojih se ja držim čitavog života, da nosim isključivo garderobu koja mi pristaje i šminku koja mi pristaje bez obzira na trendove. Popularni su bili skinny jeans, popularne su bile tanke štikle, ogromne štikle, šta god je popularno, jaka konture, onaj baking, dakle šta god da je popularno trenutno, ukoliko to nije nešto što laska vašem licu i telu, ukoliko vas ne čini da se osjećate moćno u tome, preskočite. Nosite ono što vama prije i što kada se pogledate čini da kažete wow, to sam ja, izgledam dobro ili izgledam bolje nego ikada ili jako sam zadovoljna. I kao 10. pravilo, ali ne najmanje važno, nego možda i najviše važno, pored onog fokusa na pozitivno, je radite ono do čega je vama stalo i šta je vama važno. I ja sam već pričala u nekom od videa da odaberete jednu stvar koja će pozitivno uticati na sve druge stvari kada je vaš dobar osjećaj u sopstvenoj koži u pitanju i kada je vaša lepota u pitanju. Dakle, ako je to da skinete stomak, da se zategnete, da popunite usne, da ofarbate kosu drugačije, da uradite grudi, da se šminkate na određeni način. Ako je nešto što vama doprinosi vašem samopouzdanju, sreći i zadovoljstvu u vašem životu, onda to i uradite. Jer na kraju dana najbitnija stvar je da se vi osjećate dobro u svojoj koži i da kada se pogledate, da to bude to. Da jednostavno, mislim da nema lepšeg osjećaja nego kada ujutru ustanete i spremni dočekate novi dan, jer ste, čak iako radite na nekim stvarima kojima niste zadovoljni, zapravo fokusirani na ono što je pozitivno na vama i radite ono što je vama važno da biste se vi osjećali dobro u svojoj koži, jer na kraju dana to se reflektuje i na sve ljude oko vas i mislim da zadovoljne žene i generalno zadovoljni ljudi drugačiju energiju isijavaju na celo okruženje i da na kraju dana svi imaju benefit od toga. To bi bilo to. To je mojih 10 pravila, ima ih 210 verovatno, ali ovo su neka najvažnija i u dahu sam ih napisala kao nešto što mi je trenutno bitno iako se razlikuje od onih na sajtu. Ono što mogu da vam obećam jeste da je naredni video vezan za jesenji make-up look. Takođe ono što mogu da vam obećam jeste da će biti češće video u narednom periodu i da u oktobru krećem sa vlogovima, još uvijek ne znam ko će ih editovati, znam da ću vas voditi sa mnom u odabir šminke, pokazati dnevnu večernju rutinu, detalje oko uređenja prostora, svašta nešto što je zanimljivo i što može bude inspirativno da vam pomogne da odaberete za sebe prave proizvode, stručnjake, organizacione šeme, što god što može da nas učini da budemo zaista lepe svakog dana. Tako da, još jednu stvar mogu da obećam, a to je da, pošto sam prethodnih dana bila jako zauzeta, nisam stigla da organizujem giveaway, iako sam ga obećala, sada će to biti i od ponedeljka vam obećavam da ću se potruditi da organizujem giveaway, jer želim da vam neke divne proizvode poklonim i da se zahvalim za preko 10, odnosno 11.000 ljudi na YouTube-u, preko 16.000 na Instagramu, vaša energija koju mi šaljete, poruke, divni saveti koji mi tražite i to što mi poklanjate poverenje, meni mnogo znači i što na kraju dana omogućavate da radim i živim ono što sam zaista želela.
To bi bilo to, ne zaboravite, lajkujte, subscribe-ujete, da mi pišete neke vaše rituale koji mene mogu da inspirišu i vidimo se u nekom od narednih videa. Pozdrav!